Daj se misli da snimim nesreću kak imaš. To je bilo prefora, hoćemo. Mama bok. Mama, ne, sad vozim. Može. Žasu. Može. Idemo sad na Vedranov rođendan. Vedran je sretan rođendan. S kamerom više. Evo ga, vraćamo se sa Vedranovog rođendana. Ne bilo super. Ovaj put nismo jeli načose ko prošli put. Sve mu doživljaj, ne? Ja sam razočaran što današnja mladež ne zna za koloniju. Nisam mogao vjerovati da su svi otišli s rođendana kad smo poslali koloniju. A sutra nastanje iz prve pomoći. Kak se osuđuješ? Tek je 2 ujutro. Tek je 2 ujutro. Pa vedi me da ne bude dosadno. Sad Žarko izvjesni stazom. A ovo je moj prijatelj Luka Sudić. Jako, smiri se, ej. Daj smiri se, Luka. Snimajte, mati, to će biti sve na YouTube-u. Pa dobro, daj pusti onda bude na YouTube. Ne. Usta. Da, stavi u nos. Se pušta onak, mi će gora pokusano. Ivan, kak ide model karijera? Još nisam sklopio nekakav ugovor, ali... Ako neko hoće, slobodan si. Metla iza vrata, metla iza vrata, metla iza vrata. Metla iza vrata. Pa ja... Kaj to znači? Crne kose. Garava ušća, garava. Kad si to me možda nekaj učiš. To ti je za virusom, ovo. Znali su to 8 minuta. Možda se vidimo još. Danas sam prvi put u menzi na feru. Hi. Luka je došao na filozofski. Puno ljudi ti se odazvalo na predavanje. Kulturna antropologija. Luka drži svoje prvo veliko predavanje. Ovo su vam studomati na filozofskom. Ima novoga. Pa zabio sam si čaškalicu u sisu. Pa sad mi krvari mi ruka i sisa, tata. A, boli! A, nemoj mi izvaditi. Čeću pa Da, dobro smo, tata, dobro smo. Dobro. Baš sam se pitao, jel možete biti bez nekakve posebne drame, ali eto, viš svaki put nekakva drama, te si zabijate ovo cice, te ovo, te ono. Znači, jedan kraj čaškalice mi je bio u ruci, a drugi u sisi. Dobro, možemo